Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi klip, a danas se radi o emisiji koju ste videli do sad, što sam radio na bubnjevima, na dugo se ovo čekalo. Mezama je više da izbacujem YouTube kredite za inostranstvo, za inostrane ljude, ali hajde vas sebi da malo više privučem da iz vas, da vas iz Srbije ima više nego inostranih ljudi, da se malo brzo mi poboljšamo. O čemu se radi? Pa evo, upravo o tome radi se ova emisija koja se zove Bubanj govori sve. Zašto? Zato što hoću da vam kažem da mnogo toga govorimo o bubnju, a i najtraženiji i najpopularniji u svetu, a i širom galaksije. Najverovatnije ću snimiti ove drum cover još nekoliko dana, još nekoliko epizoda, vidjet ćete i playlistu, ona je u opisu ovog videa, znači to je početak emisije i bit će izbačen na playlisti Bubanj govori sve. Stavio sam tamo neke stike, pa da i poslušate moje drum cover što sam ja prenamenio u mom stilu bubnjeva. Ovo su inače bubnjevi od, sad ću samo da pomerim ovaj deo ovde, da ga izjednačim. E, za malo. Neka bude tako, samo glas da mi je smeta. Kao što sam već pomenuo u početku, ovaj bubanj mnogo govori. Znači, ovako na telefon mogu da sviram, a mogu i ovako lakše. A i ovde veliki su mi prsti, pa ne mogu baš dobro da se ovladam na velikim prstima, a ovako uživo bubnjuje mogu da se ovladam koliko hoću, ali ja inače da vam kažem, istinu svim klavijature. Videli ste sigurno na Alexis.net mini promociju u kafeu, dobro poznatom kafiću ovde u mom kraju. I promocija će najverovatnije biti održana uskoro. Znači, najavili smo je, znači uskoro će biti. Dođite kod mene na promociju, malo ću da pričam, malo ću da pevam, moje priče od pesme, kako se uopšte kaže. I da vežbamo malo ove tehnike na bubnjevima. Eto čemu vam ja govorim. Na moj telefon kad snimam čuje se kao u sportsku salu, ali kad snimim na zvučnik, kao do malo prije što sam vam sad pokazao, to je bilo veoma frustrirajuće, a i realističniji je zvuk. Samo ovo da namestim tako mogu. To je to, znači dobrodošli u moju emisiju, ako ste zainteresovani možete da me posjetite u ovoj playlisti. To je bilo to, čao.